Okej, jedva čekam da jedem žitarice. Sipaj malo mlijeka. Mmm, jami. To je to. Hajde da jedemo. Zidan, mogu li ja žitarice? Ne, hajde, to su moje žitarice. Imam ideju. Imam svoj magični plašt. O, da! Zidan! Zidan! Zidan, Zidan! Sada mogu da sednem i da jedem žitarice. O, da! Hajde da jedemo ovaj Nesquik. Obožavam ovaj svoj magični plašt. O ne, promašio sam. Uspiću drugi put. Da. Sada je moj red da igram. Zidan! A sada imam čitav PlayStation za sebe. Hajde da vidimo. Fudbal! Nisam znala da igra fudbal. O ne! Skoči, skoči! O, njihov poen, nema veze. Jako volim svoj magični plašt. Wow! Zašto Heidi ima moj džojstik i moj Nesquik? Šta? O, šta je to? Magični plašt! Wow! Magični plašt! Ovo je super cool! Wow! O, ja sam nevidljiv! Uhu! O, da! Gde je moj magični plašt? Gde je nestao? Gde je moj magični plašt? Gde je? Wow! Ćao! Zidan! Ti znaš moj trik! Da! Ovaj magični plašt me učinio nevidljivim. Jel ti se sviđa? Da! Hvala! Sljedeći put ću da podelim svoje žitarice i džojstik sa tobom. O, da, a sljedeći put ću da ti kažem istinu. Da, izvini. Izvini ti. U, nevidljiv je. Ovo je tako star bicikl. I jako je mali, poklonit ću ga Zeku. Ali hajde, moramo prvo da ga popravimo. Da, pogledaj moj bicikl, roza je. Stvarno bih da ga popravim. Da, bilo bi super kada bismo sredili svoje bicikle. Da. Hajde. O, vidite šta ja imam. Vi
vidite! Zidan, hajdi! Ha? Šta je to u rukama? Je to hadil? Da, šta to nosi? Hajdi, Zidan, Zidan, hajdi! Vidite šta imam! O, čao, hadil! Šta to nosiš u rukama? Vidite, pronašla sam svoj stari magični štapić. Tako sam uzbuđena. Wow, sećam se tog magičnog štapića, jel još radi? Da. Pa, nadajmo se najbolje. Ok, hajde da probam na nečemu. Jel mogu na ta dva bicikla, jel ih još uvek koristite ili... Da, da, pokušaj na biciklu. Ok, društvo, sklonite se. Jeste spremni? Sklonite se. Prvo ću da probam na ovo. Bibiri, babiri, pu! Wow! Moj Bože, radi! O moj Bože! O moj Bože, imaj ključeve! O moj Bože, probaj da ga upališ! Wow! Ovdje je muzika? Pogledaj, kako je cool! Pogledaj ovo, vidi! Tu imaš kao malo zvono. Možeš da ideš napred, nazad. Možeš čak da biraš i brzinu. 3, 2, 1. Odlično, tako cool. Wow, ovo je tako cool. Znam, jel da? Fantastično je. Ok, provozaj ga. Evo. O moj Bože, hajde, sad je tvoj red, baš sam uzbuđena. Da! Idemo, bibiri, babiri, o, tu! Wow! Wow, ovo je tako cool, pogledaj! Ovo je tako cool! O moj Bože, ovo je baš skup auto. To je Bentley. O moj Bože, možeš čak da ga kontrolišeš preko daljinskog. Pritisnuću dugme. Ovo je kao da možeš da voziš i napred i unazad. Jako je dobro. Ok, moram da ga isprobam. Wow! Ovo je tako cool. Ovo, mislim da možeš da slušaš čak i muziku. O moj Bože, društvo, ovo je tako dobro. Ljudi će reći, ko vozi ovaj auto? Pa, niko, zapravo ja ga vozim, ali nije bitno. Ok, hajdi, hajdi, sedi. Možemo se trkati. Ne znam ko će pobijediti, oboje su jako brzi. Da. Ok, spremni. Da, pobeđujem. Ok, društvo, spremni za trku? Da. 3, 2, 1, idemo. Hajdi, hajdi. Da. Ok. Pobeđujem. Da li to ova deca ubrzavaju? I to bez kacige. O, dobit će takvu kaznu. U velikoj su nevolji. Dani! I ja sam policajka. A vi, društvo, vozili ste bez kacige. I zašto ste toliko žurili? O, jako mi je žao što smo žurili. Zaboravila sam svoju kacigu, jako mi je žao. Naša sestra nam je nabavila ova vozila i jedva smo čekali da ih provozamo. Da. Izvini. Ok, imate sreće što ću vam dati još jednu šansu. I ne zaboravite da nosite svoje kacige kada vozite bicikl, skuter, bilo kako vozilo, nije bitno. Ok, ali dobra stvar je što ja imam kacige za vas. Evo jedna za... za dečaka. Hvala! I evo jedna za devojčicu. Hvala! Ok. Ćao! Ok. Nemojte da žurite i vozite sigurno. I ne zaboravite, samo podsjetnik, uvek nosite kacige. Ćao, prijetan dan! Idemo! Ovo je mnogo!
mnogo bolje. Društvo, pišite komentarima koje vozilo vam se više dopalo, moje ili Heidino. I ne zaboravite nam dati jedan veliki lajk i pretplatite se. Ako biste želeli i vi vaše vozilo, kliknite na link u opisu videa. Klik, klik, klik! Ćao! Ćao! Idemo!